Šta se dešava shvatio te kada je tata Peja pozvao na mobilni. Slin Zlatar Petrović i Zorana Pejića Peja i Jovan Pejić sve više tema domaćih medija, sada je šokirao javnost priznanjem da je u Instagram live-u imao intimne odnose sa devojkom. Naime, Jovan je imao uživo uključenje na popularnoj društvenoj mreži i nakon toga je vodio ljubav s tadašnjim devojkom, zaboraviši da izađe iz live-a na Instagramu. Šta se dešava shvatio tek kada je tata Peja pozvao na mobilni, uspaničeno rekao da upravo gleda šta radi. Desilo mi se nešto još gore, bio sam sa devojkom kod kuće, ostali smo sami. Tek bio izašao Instagram live, ona i ja smo hteli da eksperimentišemo da vidimo kako to radi. Upalio sam live, ali nisam otišao end live stream. Ostao mi je upaljen na live-u sve vreme, mi smo počeli da vodimo ljubav. Kad zove nju drugarica, mene zove Ćale Pe i kaže, legendica, ostati upaljen live. To mi je bila dugogodišnja devojka. Nije se na sreću ništa videlo previše, ali sve se čulo šta smo radili u tom live-u. Posle toga, od crmote danima nisam izlazio iz kuće, mada s ove vremenske distance, cela ta situacija mi je tada smešna. Mladi Pejić ispričao je kako je folk zvezda Ceca Ražnatović pomogla njegovoj mami Zlati Petrović da zatrudni s njim. Mama dugo nije mogla da ostane trudna, ona je dobila savjet od Ceca Ražnatović koju je preporučila doktora.